Evo ovako ljudi, znači, samo jedno malo kratko obaveštenje, znači, sljedeće srede izlazi nov serijal, kao što je, ne znam tačno kako se zove dečko, napisao u komentarima, radit ću, ajmo mogu kažem, recenziju nekih igrica, naravno, hvala Bogu, nije ništa sponzorisano, niti bilo šta, jer jel tako će sponzoriše mene. Znači, bilo bi super kad bi me neko sponzorisao i da radim nešto sponzorisano, čisto ono, mislim, to uvek dobro dođe, naravno, svima, pa zašto ne bi i meni. Ali svakako, radit ću to neko, ajde, manje više, ocenjivanje nekih igrica. Počet ću tipa, ne znam, ono, ocenjivanjem nekih igrica koje ja trenutno imam na Steamu, a imam ih dosta. Imam negde oko 40 igrica, što free to play, što kupljenih, imam više kupljenih, mada imam dosta kako se zove, dosta free to play, evo iskreno imam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, otprilike od tih 47, 25 su ono igrice koje se, jel te, plaćaju i ono tipa, mislim sad, ajde da idem u detalje, baš ono, vredi mi ono tipa Steam account, primjer 400 €, 350 do 400 €, otprilike. Tako da ono, imam dosta toga što bih mogao da snimam, imam dosta toga što ne bih mogao da snimam, imam dosta toga što, to jest imam nekoliko, ja mislim, igara koje imam na Steamu, imam kupljene, ali ne mogu da ih igram. Ali ja sam totalno sad skrenuo s teme. Znači, ovo bi trebalo da bude kratak klip gdje ću ja vama da kažem da, znači, sljedeće srede u 1 sat popodne, mislim, napišite vi u komentarima, ili eto, u komentar ovog klipa ću staviti tipa vreme kad bi klip, ono, mogao da izađe, tipa stavit ću 1 popodne, 3 popodne, 5, 6, i vi napišite u koliko sati vi želite da taj klip tad izađe i taj klip će tad izaći. Znači, radit ću, ajde, recenziju neke igre na Steamu koju imam. Naravno, svake sljedeće srede izlazit će po jedna nova igra, u klipovima ću vam pričati zašto ja mislim da je ta igra dobra, zašto mislim da ta igra nije dobra, zašto ja mislim da ta igra tipa ima mnogo veliku cenu, s obzirom na ono što nam, jel te, pruža, zašto možda ima manju cenu i zašto je bilo dobro da je kupite, znači sve. Zašto generalno ja mislim da je igrica dobra, zašto mislim da je loša i da li preporučujem da se jednostavno potroše pare na to ili je to jednostavno samo bacanje para. Tako da, eto, to je bilo jedno čisto neko malo kratko obaveštenje i najverovatnije, kao što sam rekao u jednom od prethodnih Mountain Blade klipova, najverovatnije do kraja marta, eventualno tamo negde polovina aprila, dobijam, to jest kupujem nov mikrofon, tako da iskreno se nadam da ćete me tad mnogo bolje čuti nego sad. Pokušavam još uvek da uskladim to, da jednostavno da taj mikrofon podesim, da to bude što je bolje moguće, bar sa ovim sad trenutnim mikrofonom dok ne dobijem nov. Tako da, eto, nadam se da ste, ono, mislim, nema šta vi tu da uživate sad u ovom klipu, ali eto, nadam se da ste odgledali klip do kraja i nadam se da podržavate to će ovako izlaziti jednom nedeljno, tako da ono, ništa to neće da kvari kontent trenutni koji imam na kanalu, tako da eto. Hvala još jednom što ste odgledali ovaj klip do kraja, ako ste odgledali, ako jeste, obavezno ostavite like i lajkujte dole te komentare koje ću ostaviti da znamo koliko sati da izađe ta recenzija. Tako da, hvala još jednom i mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!